Možda i ti lutaš ovim nesigurnim ulicama, dok tragaš za nekim boljim i vrednijim izborima, jer ovaj svet ne poznaje prave granice. Možda su njemu najvažnije neke nebitne stanice, one što ne mogu da zaštite od nevremena i kiše, gde nekad samo jednom čekaš i nikad više. Jer ovaj život je rizik ako ne znaš kuda ideš. On nema smisla ako ne znaš gde ćeš da stigneš. Jer ne voze svi vozovi na isto mesto. Ponekad su tamo mirisni ljiljani, ponekad je sve pusto. Zato dobro promisli kuda danas odlaziš, koga ovde napuštaš i koga tamo pronalaziš. Da li je to bezvredan svet maskiran jeftinom šminkom, gde iskreni i pošteni ljudi postaju zamenjeni senkom? Da li više ceniš njihovu prolaznu popularnost, njihovo bizarno pretvaranje ili surovu realnost? Nemoral što ti svakodnevno na velika vrata serviraju, ili prave vrednosti koje se uopšte ne poštuju? Ako si otvorenog srca, lako ćeš primetiti izgubljeni biser i da se novcem može kupiti slava, ali ne i čist karakter. Da se više poštuju manipulativni stavovi, a da propadaju pametni i plemeniti umovi. Ovi vapaji su tako tihi, a trebaju biti tako glasni. Ovi apeli su tako bitni, ali kao da nam nisu jasni. Ove reči su dragoceno seme koje donosi plemenite rodove. Ako ih iskreno prihvatiš, doživećeš neopisive blagoslove. Kroz prozor voza možda ti sve izgleda privlačno i lepo, ali nemoj nikada tom prizoru da veruješ slepo. Jer u svetu su skoro sve granice odavno razorene, nade izgubljene, a vrline uništene. To je zato što se pretvorio u pustoš i divljinu, u mesto koje se odlikuje otuđenošću i malodušnošću. Dok Bog ljubavi čezne i vapi za izgubljenima, pokušava da se približi povređenima i usamljenima, zato što su ga u potpunosti izgubili iz vida, kao čovek koji na pesku svoju kuću zida. Zato probudi se, nemoj da te zarobe, svim silama bori se protiv obmane i zablude, ne dozvoli da te sputaju njihova ograničenja, da ne vidiš koji je jedini put do spasenja. Ovaj svet zaista ne poznaje prave granice, njemu su najvažnije neke nebitne i prolazne stanice, ali ti nemoj poći za većinom što srlja u propast, za silama tame koje imaju nad njom vlast. Ti pripadaš Hristu koji te očekuje ozarenog lica, koji te poziva da odlučiš gde se nalazi tvoja stanica. Izbor je na tebi da odbaciš sve što želi da te sputa. Ovo je možda posljednji voz koji te na peronu čeka. Bog nudi skupocenu kartu u jednom smeru, u potpunosti plaćenu Hristovom krvlju. On je tvoje svetlo na kraju mračnog tunela. Pođi sa njim, jer sa njim svako putovanje vodi do cilja.